Glumci omladinske scene pozorišta Janko Veselinović izveli su sinoć prvu reprizu predstave Hajde da ne žmurimo u prepunoj sali kulturno-obrazovnog centra u Bogatiću. Više od podrške mladim entuzijastama raduje činjenica da su posetioci za ulaznicu za ovu predstavu prema mogućnostima izdvojili i donirali novčana sredstva za pomoć obolelom Aleksandru Dostaniću iz Glušaca. Osmočlana glumačka družina zajedno sa ostatkom pozorišne trupe zadovoljna je jer je ostvarila svoju nameru da, koliko je u njihovoj moći, pruži pomoć velikom borcu i prijatelju u nevolji. Eto, palim, šta si, Martari? Hashtag leti ptica, hashtag cinkara, podignim glavu, još malo, nasmijem se, šta ti nije jasno, eto, Stelova! Pre svega želim da se zahvalim svim ljudima koji su došli da odgledaju prvu reprizu predstave Hajde da žmurimo. Hvala onima koji nisu mogli da dođu, a kupili su karte. Evo, tri dana smo bili na štandu, prodavali smo karte, dosta novca je skupljeno. Ovi mladi ljudi, i naša inicijativa i inicijativa predstave Hajde da ne žmurimo je jedna inicijativa Hajde da ne žmurimo na to što je naš sugrađanin teško oboleo i kome je potreban, hitno potreban novac, tako da mi je drago što se ljudi odazvali i drago mi je što sam video mnoge mlade ljude koji su dolazili da podrže nas i da podrže akciju celu. Vidi se da u mladim ljudima postoji i dalje entuzijazam i dalje borbenost, i tako da ova predstava večeras je bila teška, kako da kažem, meni lično je bila jaka, bilo je puno emocija i publika je to pokazala divnim aplauzom. Oni koji nisu bili u prilici da se odazovu na ovaj pozorišni događaj i pomognu Aleksandru, to mogu učiniti i slanjem SMS-a 495 na broj 3030 ili uplatom na dinarski i devizni račun.